kog vidi u odnosu sa Majom je bila, ali on je čak i tu tebi dao podršku. Kaži, što uziš, šta tebe muči? Evo sad imali, kaži, šta je problem? Znao sam kakva me sudbina čeka. Da si znao, da si znao, nisi što se kaže. On mi nije nikakav problem. Nijedan muškarac. Prije njega isto sve što se izdešavalo. On i svaki drugi može raditi šta hoće. Ti si može raditi šta hoće. Ajde, to je do djevojke. To je do djevojke. Budi li, znači... Kaži mi, koliko vjeruješ ti, Maj? Budalu od mene. Procentualno, koliko vjeruješ, Maj? A? Koliko vjeruješ, Maj? Pa... Posto. Želim da vjerujem 1000000%. Ali prosto preko ovih osmijeha, ne, to nisu osmijeć, znači zbog šale, zbog ovog, zbog onog. I kako kaže to jači od nje, da to jači od nje, to se vidi. Budu li ti se osmijeci nastavili? Ali evo, recimo, budu po bajnom licu sad šta, budu li se nastavili, što tako pričaš, jer budu li se nastavili, da je nekako krivo što tako radiš. A budu li radiš? Se nastavili svak na svoju stranu, bit će lakše i meni što se tiče svega, nešto me i kurac boli. Čekaj, ako ti voliš Maju, kako bi se volim tako povukao lagano? Volim, volim. Mogu da volim najviše na svijetu, ali mora čovjek i sebe voliti. Ako ja sebe ne volim, neće ni ona. Ako ja sebe ne poštujem, neće ni ona. Znači... Ali dobro, ako bi vidi, da ti kažem nešto, ako bi sad došao car, tu pričamo hipotetički, te onda zavrti neku priču oko nje, što ti odmah povuku? Što ne bi branio ono što do čega ti je stalo? Nisi me razumio. Može ko hoće. Može to ispast da se ja... Samom se niko ne može tako smijati. I to je to. Ne znam šta je to nelogično. Evo stavite se u moju situaciju da vi imate isti takav, na primjer, problem. Zašto si sinuć pomupao ovo stakle? Mi smo stari ljudi. Šta te navelo na to da sinuć napravio? Što stavio stakle? A što se potukao s hotelom? Tu je bila neka rasprava s Majom. Nešto mi je uradila, tako da je to bilo... Gledaj, ako si pri samom ulasku, znači Filipovom, uradio to što si uradio, šta u daljem periodu možemo da očekujemo? Filip nije ovdje 24 sata. Ako dođe do neke veće rasprave ili neke komunikacije dublje sa Filipom? Pa vidi, ako dođe do nečeg fino i rekao da će ispoštovat, da ga ne zanima, da ovo, da ono, onda ću njemu vjerovat. Ali, kad bi, evo, hipotetički, kad bi došlo do nečeg, više bi volio, na primjer, da mi je sinoć došao, rekao, znači, zanima me, hoću da budem s njom, pa onda ako bude, bit će svaka čast, poštujem, ali, znaš, onaj, da se lažemo, ne ide. Na njemu da kažeš šta god, ali kako ćeš ti da reaguješ, šta možemo tebe da očekujemo, ako si ono sinoć uradio, a ni do čega nije došlo? Katastrofu, iskreno. Ali ne samo i ovdje i svuda. Meni ništa ne zanima. Zaljubio sam se drugi put. Nije mi krivo, ne kajem se ni za šta. Ali vjerujte mi, na kraju budala neću ispasti. Sve što sam rekao, tako je bilo do sad, tako će i biti. Ne znam šta podrazumio. Šta podrazumio to katastrofu? Vidit ćemo. Volio bi da ni do čeg ne dođe, ali to mi je najviše do nje. Dobro, znači, ako dođe, evo, ako dođe. No, nema ako. Pazi, bit će pitanja i od strane gledala... Nemam problem s tim. Jesi ti negdje ubijeđen da će do toga doći? Da, to ja nekako toga želim da vjerujem da nisam i to sve, ali... Ali si ubijeđen da će onda osmijesi? Znači, ti osmijesi su jednostavno... Ako ja mogu raditi na sebi i na našem odnosu da je sve super, da, kad mi kaže za Sofiju, nemoj biti u garderoberu, nemoj puši oni, nemoj ovo, nemoj ono, nemoj se smijat, nemoj gledat, ja to ne radim. Zašto sam te izvini, napomenuo? A onda dođe ovakva situacija, gdje ona njega ovako stoji ovdje, od mene je pola metra, pa smješka se, pa tira ga, a ja gledam. Znaš kako, znaš ti da gledalci surovo reagu... A šta bi bilo sad da ovdje bubam Sofija, prema kojoj nemam emocije, prema kojoj nikad nisam bio u životu, da ja njoj tako ili dirnijem ili tako se smijem, šta bi ona uradila? A ona to radi osobi s kojom je bila ne znam koliko dugo. I ne znam o čemu pričam. Znaš kako, rekao sam ti sad, krenuo sam da kažem, gledalci kao gledalci nekad i vide ono što mi ne možemo ovdje da primetimo. Znaš da nekad i surovo, surovo iskreno komentarišu sve. Pa jel ovo je... Ako sad reaguš... Misliš da iskreno nego ne pričam? Ne, kažem ti ovaj... nekako delo je da totalno sumnješ u Maju, da ne veruješ... Da ne veruješ ništa. Da ne veruješ u budućnost ove veze i da si gotovo siguran da će doći do nečega između njih dvoje. Pa to me ne možeš ti pitat, jer s njom sam i glupo bi bilo da tako nešto pričam.
iz tvog pogleda, načina govora i svega, odaješ utisak kao da čekaš samo sekundu. Da je ovo početak kraja bila Lajmana. Takav ti utisak odaješ. Takav ti utisak ostavljaš na nas. Da. Ali zbog govorom, čega? Ne znam ja zbog... Pa sad ti kažem, znači, aha, ne može... Me pravi, misliš da je to potpuno njenim ponašanjem? Znači, ako nema emocija, ako je kraj, onda je kraj, onda se ne smiješ tako. Da li ima emocija? Da li ima, je li kraj s Miljanom i Zolom? Koliko god oni puta rekli da, se, da je kraj. I onda Miljana ustane i onako se smije. Tebi pričao. Sam... Pa ćeš ti meni sad... Ja prva stvar nisam... Meni da nije isto, ja sad ovo ovdje... Ne, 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 nego da je smatram da je ispravan i ispravniji od tebe. A naš da ja ispravniji zato što se ovako ponašao. Ko krava degenerična, bolesna, šizofrenična, koja plače, cići, napada ljude, njega i okolo svih oko sebe. Sad si neispravna, jer se obraćaš meni kako mi se obraćaš, nakon svega ja ti nikad ništa loše nisam ni rekao ni napravio i automatski si neispravna prema njemu čim se obraćaš meni, s kojim si imala nešto. Još u negativnom kontekstu. Da. Još jednom mi se obrati u negativnom kontekstu, ja mene uvrijedi, sad ću ti ja reći, još jednom mene uvrijedi, mene spomenu u negativnom kontekstu, onda ću ti ja reći, ko si, šta si, ti pripadaš. Jel shvaćaš? Ja da ti kajem, ja nikad vas ne drukam, razumiješ, da li ste vani kurve, prostitutke, gospođe ili prosvjetne radnice. Ali budeš li sad ti zadnje upozorenje da je, budeš još jedno mene uvrijedila, meni se obratila, sad kako si mi se obratila, smrdiš malo što se praviš pametna, ja nisam kampanjski inteligentan ili pametan, nego sam za tebe lumen intelektualan. Onda ću ti reći, ko si, šta si, kakva si, di si, di pripadaš. Aj sad slobodna. Također. Slobodna si, možeš dalje. Ne, nisam slobodna, samo ću ti kažem da ne guraš. Ja molim da meni neko, da mene neko pita za moje mišljenje, da ga ja ne kažem. Ti mišljenje nemaš. Šta da kažem? Joj, izvinite, nema mišljenje o Sanji Grujić. Ne, nego ne možeš tako da govoriš. A ti možeš o meni da govoriš kako si govorila ova tri mjeseca ovdje, kako ti se pičke svolilo i napolju. Pa ja ne mogu da kažem za tebe. Tako je bilo i to je odnos između nas. Bilo je tako da mi ispušiš kurac i da ja sebe stavim u problem radi toga da bi tebe ogradio. Da, baš tako. To se mami svoje možeš tamo u karton mali ogledati. Neće tako, meni ne. Ići taj garderober i tamo gdje ti je rekao da ne može. Neću. Ne, ti ćeš dalje da ostaneš dosledan. Što mi si ti ljudo, kao ti si rekao? Nisam ništa ni rekao. Ništa loše. Još rekao, da gotivim dečka, da nemam ništa protiv njih. Ljudi bolesni. Toliko željni realitija i da sa mnom ima. Ogradio i nju i njega. Rekao da imam korektno mišljenje. Da nemam ništa protiv nje. Čak da mi je dečko gotivan i da smatram da je ispravniji od nje. Jednom kad trebaš djelo pokazati, i kao mene ti nešto vrijeđaš ovo ono, kravo jedna jebute za 100 eura, a radi te stvari zato što mamu ti jebem bolest. Dobila je stvarno nekog gasa. Jebute pa afterima i gram kokaina. Da, jesam, ja šutim tu, ispušiš me kurac. Ja se dignem za stola i kaj nije bilo ništa. Kako nije bilo, ja kaj nije bilo ništa. Svaku sam zaštitio sebe, sam uvijek u govna. Priča da su mi drkale, da su ovo, da nisam, da se okreto, da smo se ljubili, uvijek je bio neki kut. Napolju žena hoće pjevat pjesmu, snimit pjesmu, ona i ona mala Ana o meni. Ja kajem, cure, koji vam je kurac? Daj se ostavite meni. I onda me počela prozivat napolju. I u narod pitanje, kad nije dobila ni jedan, i tu nije dobila reakciju, sad sam lijepo rekao. Mislit ćemo dalje za crvim stolom večera. Vjeruj, ništa nisam pogriješio. U ovoj situaciji 100% nisam. Ni za ovo budalo nisam. Laj njih malo da sprdam, nisam ništa. Šta loše rekao? Jednom sam volio, jednom sam bio zaljubljen, prije nje. 9 mjeseci... Ako ti ja mogu poremetit vezu, što ja kajem da mislim da je on ispravniji od nje? Okej, dečko mi je gotivan. Ako završim sad s njom, to će biti to. Ja se vratit nikad neću, neću je nikad pogledat, neću je nikad spomenut. Ja sam stvarno tak. Jel ovo koliko neka, god da je ovo više kao prijetnja? Evo, nek bude kao prijetnja, zato meni što... niko ne može da preti, odmah da ti kažem. Meni se niko ne može ne, kako smije. Nećeš da mi pretiš, ti si jebao drugu devojku na Momočko veče. Ne može ti to biti izgovor i to je laž. Ne, to nije izgovor, to je živa istina. Emocija kad se tako smije. Znači, nemoj mi tu priču prostvati, tu priču prodavati. Ne mogu ja tebi prijetiti, ne može se ti tako smijati. Ti meni ne možeš da pretiš. Ko si ti da ti meni pretiš? Hoćeš se smijati bivše? Neću se smijati. A ne može mi pretiš. Ako nećeš, bit će se. Ne može mi pretiš. Kako ti prijetiš? Pa lepo, taj stav kurčevit možeš da prodaješ. Dobro, Urši, Bakši, ti... Meni ne. To je moj stav. Meni ne. Kao što ni on nije mogao, nećeš moći ni ti. Ni sad ti sljedeći koji bude došao, ako bude došao. Niko sa mnom tako neće moći da se ponaša. I zapamti, ja nikad ne zaboravljam.
Niti nikad nikome ništa zaboravila nisam. Okay. Oprostila jesam, zaboravila nisam. Ovo mi dođe kao neka pretnja. I šta kažeš onda? Kažem ti da ne može mi pretnja. Upozorenje, nije pretnja. Ovo je upozorenje, ovo nije pretnja. Nikad ništa ne treba ni zaboraviti, a mi idemo... Da, hvala vam, divni ste. Šta da vam kažem, priča je malo pozdravila. Teška. Zanima mi šta gledalci mogu da kažu ovo, mene liči. Samo da kažem mom Maki u frizeru, vidimo se, ja mislim, kroz par dana, pošto trebam da radim novu kosu. Ljubite puno drugarica, tako da se vidimo za par dana. Biki,